Spremite se za veselje, Milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu, Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence, prasence, u epizodi Sviđa li ti se to? Izgledaš baš kao on. Da, pljunuti on. Srećno na basketbal takmičenju ljubavi. Hvala, mama. Vidimo se kasnije. I čuvaj mi periku. Basketbal takmičenje. Volim kad se prase obuče za večeru. Nije li to glavna zvezda Šunka Uniteda, David Slanica? Bundevice, ja sam Rajan Prasić. Rajan Prasić, pogledaj mi kosu. To je perika tvoje mame. Ne zadirkuj me. A kao kosi se ti obukla? Dobrodošli na basketbal takmičenje naše osnovne škole. Mi smo tri mala praseta. Uđite. Opa, baš si me uplašio, Bucko. Pa to je David Slanica, zar ne? Ja sam Rajan Prasić, učiteljice. Naravno da jesi, baš sam šašava. Nije li to perika tvoje majke? Crvenkatica, veoma lepo, Bundevice. Šta? Ja sam sa njom. Prestone, lepo si se udesio. Jel to perika tvoje mame? Prasence sa perikom. Njam, njam. I rebarca kao salata. U redu, deco, igramo se muzičke stolice. Krećemo! Hej, ti! Veliki dečak obuče kostimu, igraj se! Sviđa mi se tvoj kostim. A ko si ti zapravo? Nije li to perika tvoje mame? Maler, ispadam. Veliki aplauz za naša 3 pobednika! Bravo, mali prasići. Dođite da vam pokažem vašu nagradu. To će biti dovoljno za početak. U redu, vreme je za ubistvo u mraku. Ko će da ugasi svetlo? Ja ću, učiteljice. Uslužno prase. Dobro, gasi ga. Pa ovo će biti prosto kao pasulj.
Slušaj ti, hoćeš li da nam objasniš? Šta se ovdje dešava? Da, objasni. Mi propuštamo zabavu. Ovo je nova igra koja se zove Koliko je sati, gospodine Vučko. Pitate me koliko je sati, ja kažem da je vreme za večeru i onda vas pojedem. Pojedeš? Ti si veoma čudno prase. Hej, šta se ovdje dešava? Ovo prase u vučjem kostimu. Hoće da igramo neku glupu igru. Kao da nas sve pojede. Uplašio si mališane! Mogu da objasnim? Ma kako si ti to prase? Au, od one vrste prasića koji beže. A pobednik na našem maskebalu je... gospodin Vuk! Zapravo, prase u kostimu Vuka. Dođi ovamo, da, ti momče. O, čestitam na sjajnom kostimu. Jesi ga sam napravio? Pa, moja mama ga je napravila. Dobro, pokaži nam ko si ti zapravo. Dobro. Izgleda da se maska zalepila. Nema veze. Bucko, ti si veliko snažno prase, pokušaj ti. Ne, stvarno je u redu. Sačekaj malo da pogledam. Ovdje uopšte nema praseta. Nažalost. Mislim da ipak nisi zaslužio nagradu, gospodine Vučko, zar ne? I nisam zapravo. Ne. Dakle, prva nagrada ide Milencetu Prasencetu za kostim Davida Slaninice. Rajan Prasić, učiteljice. Ma sve jedno, čestitam. Bio si nevaljalo prasence, zar ne? Pođi sa mnom. O, kobasice! Spremite se za veselje, Milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence Prasence u epizodi Igrač utakmice. O, super! Hajde, tata! Danas je velika utakmica! Jutro si se baš brzo obukao, dušo. Izvini, Milence, ali neću moći da vas treniram danas. Bolestan sam. Ali, tata, danas igramo protiv dimljenih. Potreban si nam. Ne brini, našao sam zamenu. Pa to je moja baka. Dobro jutro, Milence. Nisi ti valjda trener zamena? 10 krugova oko kuće, mladiću. U redu. Čaj? Baš lepo. Danas je lep dan za utakmicu. Bako, ti si baš žestok trener. Doručak u trku. Njam. Milence, vreme je da krenemo. Nema doručka. Ručak.
Opa, kakva gozba. A gdje je tata? U krevetu je prehlađen, ali u redu je, danas nas trenira baka. O, super! Sigurno nemamo nikakve šanse protiv dimljenih ako nas trenira Milencetova baka. Puno vam hvala, puno hvala. Možda sam stara, ali fudbal poznajem. U redu, Vrdalame. 10 krugova oko terena. A zašto ti nisi obukao opremu? Opremu? Mogu da objasnim. Odmah idi u slačionicu i obuci rezervnu opremu. Razgibavanje? Aha, a tu si. Još se nisi zagrejao. Hajde, trk oko terena. 1, 2, 3. Baš je žestok trener ova moja baka. Nemate šanse protiv nas, ali ni u snovima. Lopta je okrugla, bucko. U redu. Hajde da igramo fudbal. Hajde, Vrdalane, uzmite loptu. Jedan nula. Kakva golčina. Ta nula. Vi ste slaninice. Lepa misao. A šta ti radiš? Rekli ste mi da trčim oko terena. To je bilo pre utakmice. Zamena! Malo prase, nek on uđe u igru. Ne, samo ti, malo prase broj 3. Poluvreme. Pa samo je 2-0. Hajde, Vrdalame, ovo je kolektivna igra. Ali oni su tako veliki i strašni. I vode 2-0. Briga me koliko nula imate. Vratite se na teren i preokrenite rezultat. A ti? Ako ćeš da igraš rukama, onda stani na gol. Ali... Vratili smo se u meč. To se više neće ponoviti. Bravo, Vrdalame! Šta to radite? Ti si igrač utakmice. Oho. Da, možeš da budeš naš golman do kraja sezone. Ostalo je još samo 24 utakmice do finala. Ne! Spremite
Spremite se za veselje, Milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu, Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje, dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence prasence u epizodi Prokleta prasetina. Ne, ne! Dakle, gospodine Vučko, vi ste izgleda opsednuti tim, kako se zvaše ono? Milence, prasence. Počnimo sa par prostih testova da vidimo koliko je ozbiljan vaš problem. Recite mi, na šta vas ovo podsjeća? To je on! To je on! Da probamo nešto drugo. Ja ću da kažem reč, a vi mi recite prvo šta vam padne na pamet. Bicikl? Prase! Kišobran? Prase! Sir? Prase! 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 U redu. Još nešto. Da obavimo još jedan pregled. Vama je glava stvarno puna tog praseta. Šta mogu da uradim? Da razmislim. Čim uključim ovu spravu, svaka pomisao na Milenceta će da izazove mali fizički bol. Krajnji rezultat će biti da više nikada nećete pomisliti na Milenceta prasenceta. Razumete? Da, doktore. Pa, uključujem spravicu. Au, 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 au! To je pitanje životnog stila, dragi moj gospodine. Morate da promenite način na koji živite. Morat ćete da radite dobre stvari za prasiće, da imate lepe misli o prasićima. Prasići jednostavno moraju da postanu vaši prijatelji. I još nešto? Pa, uvek možete da postanete vegetarijanac. Šta? Aha! Stiže moje prvo dobro delo za danas. Izvolite, dušo. Baš ti hvala. Au! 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 U redu, evo dobrog dela broj 2. Hajde, hajde, mala beba je izgubila zvečku. Jao! Kobasice! Šta to radiš? Mogu da objasnim. Hteo sam da pomognem malo i bebi. Jao, stanite! Stanite! Ispala vam je! Kradeš tašne, a? Polazi! Ne shvatate, nedužan sam. Nema veze. Nema svrhe. Mora da postoji način da ovo učinim ukusnijim. Ovo je već bolje. Njam, njam. Izvinjavam se. Ovo nije prava stvar. Pismo od mog kluba.
Dragi gospodine Vučko, do mene su doprle vesti o vašoj dobroti prema prasićima, kao i o drugim dobrim delima koje ne priliče vučjoj naravi. Ovo, kao i priče o tome da ste postali vegetarijanac, primorale su me da vam ukinem članstvo u klubu Vukova. Molim vas da što pre vratite svoju člansku kartu i zube za grickanje. Vi niste Vuk. Više niste Vuk. Više ne znam ko sam ja. Više nisam Vuk. Više ne znam ko sam ja. Sljedeći. O, doktore, na izmaku sam snage. O, to ste vi, gospodine Vučko. Jedva sam vas prepoznao. Milence Prasence mi je uništio život. Izgubio sam sve, čak i svoj identitet. Više nisam Vuk. Ja sam niko i ništa. Morate da mi pomognete. Dakle, treba vam novi identitet. Možda bih mogao da vam ga dam, pa da odjednom rešim i vaš, a i problem prasića. Oh, možete li, doktore, molim vas? Pospani ste, gospodine Vučko. Mnogo, mnogo, mnogo pospani. Da? Zdravo, može li Milence da izađe da se igramo? Šta? Sa tobom? U redu je, ne brinite. Vidite, ja sam prase. Molim? Ozbiljno jesam. Ja sam veliko, debelo, masno prase, baš kao vi. Evo ti ovo. Evo ti. I gubi se odavde. Spremite se za veselje, Milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence Prasence u epizodi Dobar, loš i prase. Zdravo, ti mora da si moj rođak Veljko. Vrlo mi je drago da pozdravim svog rođaka Milenceta. Izvoli u kuću. O, baš je lepa. O, sve si pojeo. Volim prase sa dobrim apetitom. O, gospođo, ovo je bilo savršeno. Jedva čekam glavno jelo. Šta? Pa dobro, mogu da spremim još nešto ako si još gladan. Evo, imam poklon za tebe. Ovo je originalna kapa pittsburških sekača. Oni su moj omiljeni fudbalski tim. O, hvala Veljko. A ovo je moj omiljeni fudbalski tim. Šunka United. Milence, to je baš lepo, ali ja više volim američki fudbal. Zašto? Ne znam, valjda zato što je više američki. Kao hamburgeri, soliteri, Coca-Cola i kauboji. Iha! Iha! Dakle, stranče, kako te zovu? Neki me zovu prase bez imena. Pa, Veljko, šta ti se radi? Pa, rođače, ne znam kako ti, ali ja sam
još uvek gladan. Ali upravo smo pojeli engleski doručak. Da, ali još pola mog američkog stomaka je prazno. Gde bismo mogli da kupimo neke krofne? Amerikanac, a? Od uvek sam voleo brzu hranu. Izvoli, Veljko. Nemamo krofne, ali sam ti kupio grickalice i kolačiće. Samo u jedan trenutak, prijatelju. Molim? Ne podnosim ove male engleske kolačiće. Baš se usitne. Lakše malo. Hej, jeste li vi Amerikanac? Clint Jefferson Vučković III. Vama na usluzi, partneru. Ja sam Veljko Prasić junior. Znate li možda gde bismo mogli da kupimo neke krofne ili tako nešto? Mislim da imamo ideju kako da se domognem najboljeg obroka u životu. Kako? Ima da napravimo roštiljadu. Uhu, super! Ali Veljko, mi moramo kući. Mama će uskoro da servira ručak. Stomu muka i ostalih potkovica. Ja ne bih, partneru. Ohoho, neću ni ja. Siguran si da nećeš i ti sa nama? Ne, hvala vam. Idemo, Veljko. Vidimo se kasnije, Veljko. U pravo vreme, milence. Ručak je skoro spreman. Gde je Veljko? Našao je novog prijatelja. Otišao je na roštilj sa nekim Amerikancem. Je li još jedan Amerikanac u našem gradu? Da, i vrlo prijateljski nastrojen. A kako je izgledao? Kaubojski šešir, kaubojske čizme, pomalo čupav, a zubi su mu baš veliki. Zubi? Tako. Drži ručak toplim. Ja izlazim. Prase mora da uradi ono što mora da uradi. I nije neki roštilj, gospodine Vučkoviću. Naši roštilji u Americi su veliki kao pola kuće. Ovo je dovoljno veliki za ono što sam naumio, sinko. Hajde, utrljaj to ulje. Dobro je za kožu. Šta je to, druže? Ovo je dobri, stari, domaći nadev. Hoćeš da probaš? To je nadev. Mi u Americi ovim ne bismo punili ni jastuk. U redu, Veljko, vreme je. Možeš li da se popneš ovde da mi proveriš žar? Vi to zovete žarom? Da, ja to zovem žarom. Požuri sada dok je vatrica lepa i vruća. Vi to zovete vrućim? Kod nas u Americi... Zaveži više tu njušku, ti jenki dudl prase. Ej, pa ti nisi Amerikanac. Ne, ja sam britanski vuk i sad ću da te pojedem. U redu? Ne, ti sebe zoveš vukom. Mi u Americi imam... Začepi više! Ostani tu, mali, odmah se vraćam. Ovo me je sada naljutilo. Mogu da objasnim? Pa, zbogom narode. Bilo mi je super. Ej, milence, tvoj tata je pravi heroj. Znam. Hajde, sine, idemo kući.
Spremite se za veselje, milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence prasence u epizodi Bu. Kakav dan, jedva čekam da stignem kući i da potopim svoje umorne papke. Ko je to bio? I ovo je prelepa kaša napravljena od ostataka hrane. Njam. Preostaje vam samo da navalite. Pogledajte samo ovu sočnu koru od krompira. Ko je to bio? Nemam pojma. Maskirani osvetnik ponovo napada. Oduvek sam znao da prasići mogu da lete. Gospodine Vučko, pustite me da uđem. Ne, dok imam dlake na bradi. I bilo gde zapravo. Onda ću morati da duvam i da ti srušim kuću. Ne, mogu da objasnim. Ovo je za sve. Krmenadle, kobasice i šunke koje si pojeo. Ne, mogu da objasnim. To je bio samo ružan san. Hvala ti. Dnevni glasnik, molim vas. Pa to je on! Izvinite, suviše je rano za maske. Za mene. Dobro jutro, naredniče. Dobro jutro, Pero. Jeste li već uhapsili onog maskiranog osvetnika? Još nismo, ali on ili ona neće moći doveka da se kriju iza te maske. Ta debela slaninetina. Ako je on maskirani osvetnik, izdinstaću ga u loncu.
Koliko beše 6 plus 5? Znam, možda čujem odgovor na TV-u. Sutra nas očekuje promenljivo vreme sa mogućom kišom. A sada je vreme za kviz. Pogodite ime praseta. O, volim taj kviz. Zdravo, narode, ja sam Bole, a ovo je... Pogodite ime praseta! Pogodite ime... Ej, gde je on nestao? Bu! Kako dakle, to je on! Bu! Uhvatio sam te, maskirani osvetniče. Eno ga, to je on, maskirani osvetnik. Ne, stanite, mogu da objasnim. On je... I maskirani osvetnik je ponovo pobedio. Maskirani osvetnik će sada da ide u svoju sobu i to bez večere. Kobasice. Spremite se za veselje, milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence prasence u epizodi Paket. Kako ti se dopada tvoj novi Walkman? Baš lepo od bake što ti je to poklonila. Možeš li da mi učiniš uslugu, Milence? Idi do stanice da preuzmeš paket za mene. Šta? Hoćeš li... Idi do železničke stanice da doneseš jedan paket za mene, molim te. Ali tata, danas mi je rođendan. Znam, ali prijaće ti mala šetnja. Isplatit će ti se, vidjet ćeš. Železnička stanica. Pa dobro, idemo na šine. Kako bih voleo da imam bicikl.
Poštovani putnici, voz koji pristiže na peron 2 je brzi voz iz muljevitog grada. Za izlazak koristite južni ulaz. Kobasice! Došao sam da preuzmem paket za mog tatu. Milence Prasence. A? Jesi li ti Milence Prasence? Au! Da, to sam ja. Zdravo, Milence! Srećan ti rođendan! Milence! Milence! Srećan ti rođendan! Poveliki paket, Milence! Šta je unutra? Ne znam, ali šta god da je, veoma je teško za nošenje. Zašto ga ne staviš na moj bicikl? Hvala ti. Ja bih voleo da imam bicikl. A ja bih volela da imam Walkman. Podelit ćemo moj. Hajde, Rampo, vreme je da se podigneš! Čekaj da okrenem kasetu. Ej, stani! To je paket mog tate! Šta se to dešava? U pomoć! Nepažljivi vozači! Imate li neki slatkiš? Zdravo, naredniče, mogu da objasnim. Voleo bih da imam bicikl. I imaš ga. Srećan ti rođendan. Wow! Hajde, provozaj ga. Prija će ti malo vežbe. Spremite se za veselje, Milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu.
spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence prasence u epizodi Gol gospodina Vučka. Savršeno baratanje loptom mladog Milenceta. On šutira i... Gol! Ja neću da idem po loptu. Uostalom reći na tebe da braniš. Kakva golčina! Mogao bih da postanem profesionalac, znaš? Ako ti tako kažeš, Milence. O da, taj dečak je stvarno igrač po mom ukusu. Bundevice, treba mi samo prilika. Jedna prilika da pokažem šta umem. Ja ću mu dati priliku koju skoro neće zaboraviti. Dobar dan, gospodine. Ja sam veliki Ron Pigginson, scout za Šunka United. Došao sam da popričamo o najtalentovanijem mladom fudbaleru kog sam ikad video. Ma dajte, čekajte malo. Da li snimate ovo? Mogao bih da se kladim sa vama da je ovo skrivena kamera, jel da? Ne, gospodine, ovo nije šala. Vaš sin je fudbalski genije. Milence, siđi na trenutak. Uđite, gospodine Pigginson, uđite. Slušamo vas, gospodine Pigginson. Rekoh vam se, svet će biti njegov. Igraće u prvom timu Šunka Uniteda, igraće za reprezentaciju svoje zemlje, imaće najbolja kola i puno novca. Wow! Nema granica, Milence. Šta kažete, može li sutra ujutru da dođe na probu? Pa, molim te, mama. Stiže doručak. O ne. Dobro jutro, gospodine Prasence. Stvarno niste morali vi da dolazite? Ne bih ovo propustio ni za šta na svetu, gospodine Pigginson, ni za šta na svetu. I ja sam nekada bio dobar fudbaler. Pa dobro, hajde da obavimo ovo. Šta prvo da radimo? Vi ste stručnjak, gospodine Pigginson. Jesam li? A da, jesam. Milence, šta bi ti voleo da pokažeš? Driblovanje? Da, dobra ideja, tačno. Napred, sinko! Malo sam nervozan, gospodine Pigginson. Možete li da mi pokažete šta želite da radim? Pa ja... Pokažite nam kako to radi stručnjak. Da, pa... Poenta je u kontroli nad loptom. Treba samo... Hajde, Milence, dobro je, opali! U redu, gospodine Pigginson. I nije neki golman. Dobro, Milence, da vidimo centar šut. Ubaci, a ja ću da je zakucam glavom. Okej, gospodine Pigginson. Pazite, gospodine Pigginson! Au! Ortak, šta ti izvodiš?
Ja sam veliki Ron Pigginson, a ovo je proba fudbalera, ne ometaj. Ti nisi veliki Ron Pigginson. Nisam. Nisi. Veliki Ron je zapravo moj dobar prijatelj. Jeli, a ti si onda kao Ryan Pigs? Pa kad si ga već spomenuo... Tata, ono je Ryan Pigs. Pošto nisi veliki Ron Pigginson, kaži mi ko si ti. Ja, mogu da objasnim. Mali broj prasića ima sreću da doživi ovaj obilazak sa vodičem, milence. Ovo je soba fizioterapeuta. Tu fudbalerima naš nežni maser olakšava bolove od povreda. Ovdje držimo kopačke. I najzad kuhinja. Tu se svakog dana očisti 200 tona krompira da bi se napravio pomfrit za armiju naših navijača da grickaju na utakmici. Izvoli, milence, nekoliko suvenira našeg kluba. Hvala vam. Jesi li uživao u obilasku? Jesmo, stvarno. Wow, ovo je fantastično. Pa moram da treniram, milence, znaš šta? Vrati se kad porasteš još malo, pa ćemo da te isprobamo. Wow, hvala vam. Vidimo se. Vučko, zapni malo, hoću da teren bude ravan kao staklo. Žao mi je što proba nije uspela, sine. Nije uspela? Ovo je najbolji dan u mom životu. Ovo je najgori dan u mom životu. Ipak, gore od ovoga ne može da bude. Ipak može. Sad je ovo teren za golf. Spremite se za veselje, milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence prasence u epizodi Lekcija gospodinu Vučku. Izvinite, direktore, ali curi mi nos, ova prehlada je užasna. Bojim se da neću moći, direktore. Lapči! Morat ćete da nađete učitelja da me zameni. Žao mi je, direktore. Zamena, ha? Mislim da ću imati nečemu da naučim te prasiće. Dobro jutro, deco! Dobro jutro, gospođo. Dlakić! I jeste dlakava. Vaša učiteljica je bolesna, ali bez brige. Gospođa Dlakić je ovde. A sada ti, momče. Ti, debeljuškasti i ukusni, mislim, pametnog izgleda. Šta prvo danas radimo? Obrada drveta, gospođo. Lekcija 1. Testerisanje. Zapamtite, testera je opasno oruđe koje može da... U redu. Dosta sa testerisanjem. Vas trojica počistite ovaj nered. Hajde. Na posao, brže, brže, brže. O Bože, kašlju kao da su prehlađeni.
Ne, gospođo, to je od ove piljevine. Ne odgovaraj mi, dete! Vas troje imate grip i s mesta morate da idete kući. Ali, gospođo, Krećite! ona ništa ne zna o piljevini, jel da? Trojice sam se rešila. Ostalo je još troje. Šta ste rekli? Kažem, ostalo vas je samo troje, ali škola se nastavlja. Šta je sledeće? Fizičko. U redu. Vreme je da nabacite kondiciju, da se rešite tog sala i pretvorite u čvrste, ukusne šunkice. Da postanete čvrsti i zdravi mladi prasići. Bucko, hajde ti prvi. Šta čekaš? Još nikada nisam skakao sa odskočne daske. Ne budi šonja. Izgleda mi opasno. Svašta, miče mi se s puta. Je li nešto smešno, Bucko? Da, gospođo, vi baš ste nadrljali. U redu. Suspendovan si? Stvarno? Kreći! Ne brinite, odoh ja. Vidimo se kasnije, narode. Dobro, sledeće. Mislim, sledeća lekcija. Stvarno, direktore? Nema slobodnih učitelja za zaberu. Pa pokušat ću da dođem. Hajde, šta čekaš? Jeste li sigurni da je ovo bezbedno? Naravno da jesam. Ja sam nastavnica, zar ne? Ali ovo je polibenzoldihlorofosfat. Da, svesna sam da je to šta god. Uradi to! Ali ovo je eksplozivno! Daj mi to ovamo! Zašto sve ja moram da radim? Jeste li dobro, gospođo Dlakić? Hvala, a sada idi po svoj kaput. Ali ne razumem. Namerno si oštetila školsko vlasništvo. Ali nisam ja kriva. Uništavanje školskog vlasništva i neposlušnost. Odlazi! Ostali smo samo nas dvoje, milence. Šta je sledeće? Istorija, mislim. Više nije. Sledeći čas je iz kulinarstva. Bundevice, zašto nisi u školi? Suspendovana sam. Suspendovana? Ta nova učiteljica. Nova učiteljica? Da, gospođa Dlakić. Oterala je sve učenike iz škole. Ostala je sama sa Milencetom. U redu. Završio sam testo, gospođo. Odlično. Sad uzmi ovaj puter, uskoči u taj lonac i namaži ga. Dobar momak. Uskači. Gospođo Dlakić, verujem. Učiteljica? Mislim, pa to je učiteljica. Hrabro od vas što ste ipak došli u školu, ali insistiram da odete kući i... Gde je Milence Prasence? Sad je bio ovde. Baš čudno. Nabazao sam ga, gospođo Dlakić. Mogu li da izađem sada? Ko je to rekao? Gospođo Dlakić, pođite sa mnom. Pokazat ću vam jedan specijalni recept. Au, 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 au. Zdravo, Milence. Zdravo, učiteljice. A gde je nova učiteljica? Dopala mi se. Ona se penzionisala. Kobasice.
Spremite se za veselje, milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence, prasence u epizodi Robo prase. Zdravo, ja sam Bole, a ovo je sutra danas, gde je juče postaje danas, danas sutra, a sutra jedan dan od srede. Danas govorimo o robotici. Mogu li roboti da zamene prasiće? Milence, ti ovo zoveš sređenim. Zar celog života moram da sređujem za tobom? Nešto gori u kuhinji. Pogledaj šta je to. Ja sam u podrumu, menjam sijalicu. Ja ću da otvorim. Zdravo, Milence. Želim da budem tvoj prijatelj. Mama, tata, morate da vidite ovo. Sijalica je zamenjena. Idem sada da sredim Milencetovu sobu. Soba je spremljena. Wow, hvala ti, Robo prase. Prašina na tepihu, prašina na tepihu. Prašina uklonjena. Gospodine prasence, dozvolite da vam donesem papuče. Baš ti hvala. Pitam se kako smo uopšte do sada živjeli bez njega. Kontrola zove Robo prase, kaže im da će večera biti gotova za 5 minuta. Večera će biti gotova za 5 minuta. Da li volite pitu? Hvala, obožavamo pitu. Večera je servirana. O Bože. A mislim da se malo zbunio, Milence. Srce malo, naradio se. Izvedi ga napolje da se igrate. Okej, idemo, Robo prase. Odlično. Faza 1 operacije Robo prase je kompletirana. Uskoro će Milence prasence biti moj. Odličan si, Robo prase. Dodaj je meni. Ja ću da budem Ryan Fix. A ja ću da budem Robot Fowler. Dobar štos, Robo prase. Hajde, Milence, nabaci na glavu. O, tako su slatki. Žao mi je da ih prekinem, ali... Kontrola zove Robo prase. Dovedi mi Milenceta. Da, gospodaru. Poruku primio i razumeo. S kim tu pričaš, Robo prase? Priča sa mnom, tupavo prase. O, kako uživam u ovome. Uspori, Robo prase. Kuda to idemo? Moraš da pođeš sa mnom. Zdravo, Milence! Ko ti je taj prijatelj? Ovo je Robo prase. Robo prase, ovo je Bundevica. Velika mi je čast da upoznam takvu lepoticu, prasicu. Dopada mi se ovaj mališa. Hej, šta je ovo? To je Robo prase. Dođi ovamo. On nije igračka, on je... Daj ga ovamo. Ne diraj ga! Beži.
kako ovo radi? Ima li baterije, a? Kako se uključuje? Ura! To je bilo fantastično! Robo prase, ti si moj junak! Robo prase, budalo! Šta se to događa? Dovedi mi s mesta to prase! Dovedi mi to prase, dovedi mi to Šta je prase, njemu? dovedi mi to Malo je prase. poblesavio. Možda se razboleo. Slušaj me ti, unapređena konzervo. Ja sam ti gospodar i naređujem ti da dovedeš to prase s mesta. Ne, neću da povredim Milenceta. Milence je prijatelj Robo praseta. Naređujem ti da uništiš Milenceta. Uništi ga! Ne primam komandu, ne primam komandu. O, Robo prase, najzad! Ti si zao. Ma daj, možda malo pokvaren, prepreden, podao, da, ma daj, ja sam vuk. To mi je posao, ali zao je suviše teška reč. Teo si da pojedeš Milenceta. Samo malo da ga gricnem. Milence je moj prijatelj, ja volim Milenceta. Slušaj me, ja sam te stvorio, ja sam ti gospodar. Radit ćeš kako ti ja kažem. Molim te. Platit ćeš mi. Platit ćeš mi. Ne, mogu da objasnim, ne. Pitam se, hoćemo li ga ikad više vidjeti? Ne znam, nedostajat će mi. I meni. Sad ću opet ja morati da sređujem svoju sobu. Dobra stvar je što nas Bucko jedno vreme neće gnjaviti. U pravu si. Dobri stari Robo prase. Donesi mi šoljicu čaja. Kobasice. Spremite se za veselje, Milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence prasence u epizodi Deda Vučko. Noge gore. I morat ćeš da oslobodiš tu fotelju kada mama stigne. Ali ovo je moja fotelja. Moja omiljena fotelja. Svi moramo da žrtvujemo nešto. Završio sam, mama. Bravo, momče. Ne želimo da se baka saplete na tvoje rolere, zar ne? Ne želimo da joj pokvarimo iznenađenje. Pitam se šta li je to? Hoće li biti neki poklon za mene? Verovatno opet jedan šareni džemper koji je ona isplela Milence. O ne. Bako! O, užasno sam putovala, ništa me ne pitajte. Javni prevoz je postao strašan. Uglavnom, stigla sam, a imam i društvo. Društvo? Sada stižemo do mog iznenađenja. Je li to poklon, bako? Upoznajte Alberta. Zdravo, zovite me Bert. Moj verenik. Vere... šta? Jeste li za malo krompira? Ne, hvala, nisam baš lud za povrćem. O, a hoćete li možda da vam prepečem hleb? Ne, hvala, nisam zapravo gladan. Ne brinite za mene,
kasnije ću ja nešto da prezalogajim. Bako, gde ste se ti i Bert upoznali? To je baš zabavna priča. Stajala sam na autobuskoj stanici kad je Albert naišao. I tada sam te oborio s nogu. Kako i do one divne reči koje si mi tada rekao. Jesi li se povredila kada si pala sa nebesa, anđele moj? Oj, zar nije divan? O, ti si predivna i preslatka. Meni se čini da je on prijatan čovjek. Da, i mama mu se baš dopada. Adut! O, opet si me pobedio, milence. Alberte, gore imam puno igračaka. Hajde da se igramo. Zovi me deda. Berte, evo šoljice čaja. Divno. Berte, mogu li da pomognem? Tražim toalet. Ima jedan ovde dole. Poštedećete penjanja. Ne, stvarno, prijaći mi malo vežbanja. O, da, dobra ideja. Hajdemo sa Milencetom u šetnju u park. Da, sjajna ideja. Jesi siguran da možeš ovo, Berte? Samo raspali, Milence. Možda sam malo stariji, ali još sam u formi. Izvini, deko! Jesi dobro? O, idemo u kafanicu na čajić. Berte, ideš i ti? Ne brini, draga, pridružit ću ti se. Samo da završim sa Milencetom. Na noge lagane, deko. Jesi dobro, deko? Ajde, pojedi ga, evo tvoje šanse. Koliko dugo čekaš ovaj trenutak? Ali pogledaj tog dečaka, kako možeš ti zveri. On u tebi vidi idola, zove te deko. Ne slušaj ga, on je plačljiv, ko misli na svoj štomak, umireš od gladi. Pomisli na to slatko prasence. I mislim... Kupite se sada! Uspeo sam. Hej, zdravo. Je li ovo vaš unuk? Baš je veliki dečačić. Pa, da. Igrate fudbal, jel te? U vašim godinama sigurno ste puni snage. Pogledaj samo te snažne ruke. Kladim se da mu je sve snažno. Kupite se? Berte? O, vidi šta nam je vetar doneo. Odem samo na minut, a ti već muvaš druge prasice. Ti! Podla zmijo! Mogu da objasnim? Hajde, Milence, idemo. Naša veridba je raskinuta. Zdravo, deko. Berte. Dakle, opet si samac. Tako izgleda. Pun snage i slobodan, jel te? Pa, morat ćemo da uradimo nešto po tom pitanju. Žao mi je što ti nije uspelo sa Bertom, bako. I onako nikad nisam volela dlakave muškarce. Baš teta. Bilo je lepo da imam dedu. Dobar dan. Opa! Pa, Milence, da vidimo mogu li da uradim nešto po tom pitanju. O ne, još jedna. Stani, vrati se.
nemoj da se štidiš, lepotane. Uloge tumačili Jadranka Bugarski, Ivana Kuzmanović, Bojan Serafimović i Zoran Stojić. Obrada i produkcija Delta Video.